kao što sam na tabli u ovoj prostoriji napisao da su mladi naša budućnost, želim da kažem da je naša obaveza da tamo gde je budućnost budemo prisutni i mi. I ne samo da budemo prisutni, već da pružimo maksimalnu podršku. I budite uvereni da se na ovome nećemo zaustaviti. Opština Gračanica će imati našu podršku. Gradonačelnik opštine Srđan Popović će imati našu podršku i ta podrška će se i dalje nastaviti.